Ogmandino, najveći trgovac na svetu. Drugi deo, kraj priče. Drugi zavet uspeha. Već sam drugačija i bolja osoba. Samo je nekoliko dana prošlo od kako sam uz pomoć ovih svitaka započeo svoje novo bistvovanje. Ali u mom srcu već je došlo do neobične i snažne bure. Iznova probuđene nade koja gotovo da već beše iščilela u minulim godinama. Najzad sam se oslobodio svoje mahune očajavanja i zahvalan sam na tome. Zahvaljujući rečima prvog zaveta uspeha, još svežim na mojim usnama, već sam u svojim očima umnogostručio svoju vrednost. I to moje novo vrednovanje samog sebe, siguran sam, na kraju će prihvatiti i sav svet. Konačno, poznata mi je velika istina. Jedina važna cena je ona koju sebi samima pripisujemo. Ukoliko sebi određujemo odveć nisku cenu i svet će se sa njom saglasiti. Ali ako prikažemo sebe u najboljoj svetlosti, svet će i tu našu procenu sebe samih spremno prihvatiti. Hvala ti, Gospode, što si mi ove dragocene svitke stavio u ruke. Ovo je prekretnica mog života i ja ne mogu i neću okrenuti leđa tom izazovu, kao što sam toliko puta činio u prošlosti. Sada mi je znano da u svačijem hodočašću kroz ovaj život postoje sveta mesta na kojima čovek neizbežno osjeća bliskost sa božanskim. Mesta na kojima se nebesa svijaju tik iznad naših glava i anđeli dolaze da nas podučavaju. To su žrtvena mesta, mesta na kojima se dotiču smrtno i nesmrtno, suđajna mesta na kojima se vode velike bitke ljudskog života. Moji porazi iz prošlosti već su skoro zaboravljeni, čak i boli i slomljena srca. I u godinama što stoje predamnom bit ću sretan ukoliko uzmognem da pogledam unazad put tih minulih izuzetnih dana i shvatim da sam napokon ovde okusio slasti pobede. Prethodno, međutim, moram naučiti i pridržavati se drugog zaveta uspeha. Nikada više neću dopustiti sebi da osvit dočekam bez putokaza. U prošlosti, budući da sam imao tako malo vere u svoje sposobnosti, imati bilo kakav cilj, veliki ili mali, izgledalo je kao puka ludost. Zbog čega, pitao sam se, pred sobom imam sitne i beznačajne ciljeve? Da li samo stoga da bih zadovoljio svoju oskudnu nadarenost? Kakvu to razliku čini u opštem poretku stvari? I tako svakog dana izlazeći u svet, stalno se spotičući bez kormila i bez mapa u nadi da ću nekako preživeti do smiraja dana. Sve vreme sam sebe pritvorno ubeđivao da samo treba da sačekam pravi trenutak ili da mi se sreća promeni, a ipak ni za časak istinski ne verujući da će mi se budućnost ma u čemu razlikovati od prošlosti. Plutati tako iz dana u dan veoma je lako. Nisu potrebni nikakvo umeće, ni napor, ni bol, ni trud. S druge strane, postaviti sebi zadatke za jedan dan, ili jednu nedelju, ili jedan mesec i ostvariti ih nije ni malo lako. Iz dana u dan govorim sebi, počeću sutra. Tada nisam znao da se ta sutra mogu naći samo u kalendarima budala. Šlep za vlastite budalaste mane svesno sam traćio svoj život na ko zna kakve koještarije. I da nije bilo ovih svitaka, sve bih još uvek odlagao, dok ne bi bilo prekasno, jer postoji neizmerna razlika između kasniti i zakasniti. Nikada više neću dopustiti sebi da osvit dočekam bez putokaza. Život sam provodio u sokaku budala, imati uvek nameru da se započne novi, bolji život, ali nikako ne nalaziti vremena da se to i učini, isto je što i odreći se hrane i pića i spavati iz dana u dan, sve dok smrt ne dođe. Kao i toliki drugi ljudi, prevelik broj godina bio sam ubeđen da su jedini vredni ciljevi oni najviši koji donose bogata uzdarja u zlatu, slavi i moći. Kako sam samo grešio. Danas mi je znano da umni ljudi nikada ne postavljaju sebi visoke ciljeve. Takve veličanstvene ciljeve oni nazivaju snovima i skrivaju ih u svom srcu gde ih ostali ne mogu videti niti im se izrugivati. Potom, svako jutro dočekuju sa ciljem koji će ostvariti baš tog dana, sigurni da će sve što su zamislili biti okončano pre no što pođu na počinak. I uskoro će od svakodnevnih postignuća narasti čitava hrpa, kao kad mrav sabere zrnca peska. I na kraju, čitava palata biće sazdana, dovoljno prostrana da se u nju smesti bilo koji san. Uistinu, nije to teško postići.
pošto jednom budem naučio da zauzdavam svoje nestrpljenje i da život živim od jednog do drugog dana, a mogu to da učinim i učinit ću. Nikada više neću dopustiti sebi da osvit dočekam bez putokaza. Bitka za uspeh napola je izvojevana kada čovjek stekne naviku da sebi postavlja ciljeve i da ih ostvaruje. Čak i najjednoličniji domaći posao postaće podnošljiv ukoliko svaki dan provodim sa svešću o tome da me svaki zadatak, ma koliko zametan i zamoran bio, za još jedan korak bliži ostvarenju mojih snova. Divan zaista način da provodim život. Jer ukoliko me jutro ne obaspe novim radostima dok obavljam ono što sam naumio da tog dana obavim i ukoliko me veče ne počasti novim uživanjem, zbog toga što sam obavio ono što bejah naumio, zaista ne bi imalo nikakvog smisla čak ni da ustajem iz postelje. Savršeno sam sad ubeđen da život, baš kao i zaigrana deca, može biti ispunjen radošću kada se čovek probudi sa saznanjem da ga već čeka jasno obeležena staza. Znam sada gde sam. Ali isto tako znam i kuda ciljevi koje sam sebi zacrtao želim da me odvedu. Da stignem odavde do onde nije mi potrebno da već ovog časa znam kakve me sve zaokreti i obrti čekaju na mom putu. Ono što je najvažnije jeste da sam već priveo kraju prvi svitak i evo sada i drugi. Da se više nikad neću osvrnuti za onom sumornom prošlošću kada dani nisu imali ni početka ni kraja i kada sam se nalazio izgubljeno u pustinji iz praznosti, ni sa čim ispred sebe osim poraza i smrtnog časa. Sutra zadaću sebi novi cilj, i narednog dana i dana koji dolazi posle njega. Nikada više neću dopustiti sebi da osvit dočekam bez putokaza. Nekada cenkao sam se sa životom za sitne pare i život nije hteo da mi pruži više, ali mojim godinama rada za robovsku platu sada je došao kraj. Sada znam da će mi ma koju platu da od njega zatražim život bez oklevanja dati. Sunce me ne obasjava stoga da bih se sa tugom opominjao jučerašnjice. Prošlost je mrtva i pokopana i umalo da nisam sebi dopustio da budem pogreban zajedno s njom. Ali dosta suza. Neka sunčevi zraci obasjaju sutrašnja obećanja i mene s njima. Nikada više neću dopustiti sebi da osvit dočekam bez putokaza.